Dobar dan svima i veliki pozdrav iz moje kuhinje. Evo danas ćemo spremiti nešto slatko i naravno bit će za pripremu brzo. U pitanju su kocke sa makom. Znači jednostavan recept, brzo se sprema. Eto, ko voli mak može da proba i ovaj recept koji ćemo danas pripremiti. Za ovaj današnji kolač nam je potrebno za početak 3 jaja koje ćemo umutiti sa 100 grama šećera. Redno se greje na 200 stepeni. Kada se budu grejala na 200 stepeni, ja ću smanjiti na 180 i onda ćemo preći taj naš kolač. Idemo da umutimo jaja i šećer. Kada smo umutili jaja i šećer, dodat ćemo 150 ml mleka, 75 ml ulja, 100 grama maka, 100 grama griza, i 1 vanilin šećer, 150 grama brašna i pola praška za pecivo. Vidite da je kolač jednostavan, sve ide u jednu smesu i lak je za pripremu. Sve ćemo ovo umutiti. Kada smo sve sastojke sjedinili, to sipamo u pleh i pečemo. Ja sam samo malu tepsicu malo sa zejtinom prešla i preko brašna i sada ćemo sipati smesu za naš kolač. I dok se naš kolač peče, mi ćemo spremiti sirup za preliv. To je klasičan sirup. Ovdje imam 200 grama šećera i 200 grama vode i evo stavila sam 2 koluta limuna. To će da se malo onako ukuva i time ćemo preliti naš kolač. Naš kolač se ispekao, ja sam ga ohladila, pekao se nekih 25 minuta. Sirup je isto gotov, on je, da kažem, onako topao, a kolač nam je ohlađen. Sada ćemo ga preliti, samo ću ja malo ovako napraviti rupice da sirup uđe unutra u sam kolač. Kada prelimo naš kolač kolač sirupom, ja ću ga ostaviti da on to sve lepo upije. Pa ćemo nastaviti dalje. Odozgo ćemo staviti i malo šlaka. Kolač smo prelili, ostavit ćemo ga da to sve lepo upije i onda ćemo na kraju dodati šlak kao što sam rekla. Naše kocke su gotove. Ja sam stavila odozgo šlak kao što sam rekla i evo isekla sam 2 parčeta. Evo vidite kako izgleda to i u tepsiji. Veoma je sočan, ukusan i sladak. Ko voli baš slatko, naravno u onom prelivu u šerbetu možete da smanjite šećer, eto ko ne voli da mu bude baš toliko slatko. Eto jednog brzog kolača sa makom, naravno ko voli mak, odozgo umjesto šlaga možete i čokoladu.